porodici Paunović od augusta meseca ove godine ništa više nije kao isto. Stub njihove porodice nastradao je u stravičnoj saobraćajnoj nesreći kad se automobil zapalio u kom se nalazio. Kako ispričala supruga poginulog Dena, živeli su u slozi, bilo je puno ljubavi, a najviše su se radovali jer im je 4. augusta bila godišnjica braka. I jer je najmlađa ćerka Ana Marija sutradan punila 8 meseci. Nažalost, nesrećni čovek to nije dočekao. A kroz suze neutešna slađana za portale priča. Dejan se tog dana vraćao sa posla iz druge smene. Uvek je Forda vozio po asfaltu, a pošto živimo na Salašu, u brdu, udaljenju oko 3 km od ulice, do naše kuće je moguće doći jedino teretnim vozilom, on je auto ostavljao kraj puta i onda bi se Ladom Nivom dovezao do kuće. Baš tog dana me je pozvao sa posla i rekao mi da ne rade svetla na Ladi Nivi. Rekla sam mu da ostavi vozilo kraj puta da krene pešice, međutim on se noću po mraku plašio da hoda sam do kuće. Kad se nešto tako ranje dešavalo da je trebalo da ide pešice, uvijek sam ja silazila do njega pa smo zajedno dolazili kući. Ovaj put me nije zvao kada je došao iz Majdanpeka, krenuo je Ladom Nivom i rekao je da će da vozi i da koristi baterijsku lampu. Zvala sam ga, ali se više nije javljao. Videli smo da se prevrnuo vozilom, onda se Lada zapalila i Dejan je izgoreo. Da li nije uspeo da savlada put ili šta se tačno dogodilo, ne znam. Ja sam to jutro oko 5 sati, vidivši da ga još uvek nema, pozvala jednog čoveka da proveri da li je auto ostavljen kod seoskog puta, kada mi on rekao da je Ford parkiran zaključan, ali da nema Lade Nive. Dešavalo se i ranije, da kada je mnogo umoran ostane da prespava u kolima. Kada sam krenula putem da ga pronađem, naišla sam na strahovit prizor. Na uglenisano telo mog supruga za volanom. Mislim da će mi ta slika ostati pred očima do kraja života. Inače, Dejan i Slađana uvek su maštali o velikoj porodici, pa tako imaju 3 sina. Stefana, koji ima 9 godina, Nemanju, koji ima 7 godina, Ivana, koji ima 2 godine, i devojčicu Ana Mariju, koja je najmlađa i koja ima 9 meseci.